I pozdrav svima, dobrodošli u novi video. U ovom videu radimo zadatak koji glasi: dat je paralelogram ABCD, tačka O je presek njegovih dijagonala, a tačka S je proizvoljna tačka u ravni paralelograma. Izraziti vektor SO vektorima SA jednako vektoru A, CD jednako vektoru B i AD jednako vektoru C. Dakle, dat je neki paralelogram ABCD. Ja ću nacrtam sada tu neku ovakvu skicu, bez veze, ne mora da bude precizno. Dakle, imamo neki paralelogram ABCD. Imamo tačku O koja je presek njegovih dijagonala. Dobro, nacrtat ćemo dakle njegove dijagonale. Imamo tačku O koja se nalazi u preseku. I imamo tačku S koja je proizvoljna tačka u ravni tog paralelograma. Znači, bukvalno možemo da je nacrtamo bilo gde. Ajde, ja ću staviti recimo ovde. I potrebno je da izrazimo vektor SO. Znači, potrebno je da nađemo vektor SO. I da ga izrazimo vektorima SA jednako A. Znači, imamo ovde SA jednako A, zatim imamo, ajde stavit ćemo da je to A, imamo da je CD jednako B i da je AD jednako C. Znači, ovo AD će biti jednako vektoru C i CD će biti jednako vektoru B. Dakle, potrebno je da nađemo ovaj vektor S o čemu je jednak. A imamo vektore SA, CD i AD. Vidimo čemu bi bio jednak ovaj vektor SO. Mi možemo da uzmemo za početak da koristimo pravilo trougla. Vi se sećate tog pravila, recimo kada imamo ovako neki vektor AB, pa nadovežemo na njega neki vektor BC, da je zbir ta dva vektora AB plus BC zapravo vektor ovaj koji počinje u A, a završava se u C. Dakle, njihov zbir je vektor AC. To je pravilo trougla, dakle koristit ćemo ga ovde prilikom rešavanja ovog zadatka. Pa će nam SO biti jednako SA plus AO. Jer opet, dakle, kao da smo počeli iz tačke S, pa idemo do tačke A, pa iz tačke A dođemo u tačku O, a ovde je to jednako SO. Dakle, isto je to kao i ovde pravilo trougla, samo su tačke drugčije. I sada SO je dalje jednako SA, to nam je po tekstu zadatka vektora, plus AO. AO za sada ne znamo čemu je jednako, ajde prepisat ćemo ga ovde AO. A to A možemo da nađemo sa strane, recimo, ajde ovde ćemo ga tražiti, AO je jednako. Ako malo bolje razmislimo, nama je to AO, to je dakle vektor odavde do ovde, jednak, s obzirom da se radi o dijagonali paralelograma, jednako je jednoj polovini cele dijagonale. Dakle, AO je praktično polovina dijagonale, a AC je cela dijagonala. Dakle, AO će biti jednako polovini dijagonale, dakle, bit će jednako polovini od AC, a to je dalje jednako, jedna polovina. Kako da dobijemo čemu je jednako AC? Pa opet, koristit ćemo pravilo trougla, ajde ja ću ovde opet povezati ovako crno, da vidimo čemu će biti jednako AC. AC će biti jednako AD plus DC. Biće jednako AD plus DC, a to je jednako jedna polovina. Vektor AD je jednak vektoru malo c, plus, a vektor DC je jednak minus b, jer CD vektor nam je b, što znači da taj kontravektor
dc će biti jednak minus b. Znači neće ovdje biti plus nego minus b. I dobijamo da je AO jednako zapravo jedna polovina c minus b. Odnosno možemo to i da napišemo kao recimo vektor c minus vektor b pa kroz 2. To nam je vektor AO. Znači nama je sada SO jednako A plus vektor A plus vektor AO, a vektor AO je vektor c minus vektor b pa kroz 2. To možemo sad malo i da sredimo, recimo da napišemo ovo a kao da je a kroz 1 u obliku razlomka, pa da proširimo sa 2 i dobit ćemo da je SO jednako 2a kroz 2 plus c minus b kroz 2. Aj napisat ću produžetku čemu je to jednako. To je jednako, dole imamo dvojku, a gore imamo u pravilcu 2a minus b i plus c. I tome je jednako SO. To bi bilo sve u ovom videu. Nadam se da zadatak nije bio težak. Dakle, za izradu ovog zadatka potrebno je da znate i da koristite ovo pravilo trougla za rad sa vektorima i da znate osnovne operacije sa razlomcima. To je to za sada, vidimo se u narednom videu, pozdrav i sve najbolje.